Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Za danas ćemo vam spremati jelo bez mesa. Znači malo da se pročistimo od ovih novogodišnjih i božićnih krkalnuka i malo da obradujemo želudac. Uživajte! Znači svo povrće koje ćemo stavljati prvo isečemo. Imamo jednu manju glavicu karfiola, malo krompira i malo praziluka i to je to. Poslije ćemo dodati začine i parmezan i to je sva mudrost. A ja verujem da je ukusno. Ako volite povrće. Znači očistimo karfiol i iseckamo ga na male cvjetiće. Sipati malo maslinovog ulja u tepsiju u kojoj ćemo peći povrće, znači ide malo na dno, pa onda posle kad stavimo povrće još ćemo malo preko, što je ovo sve posno suvo. Znači sad stavljamo sve što smo seckali. Gledajte da naciljate tepsiju, ne ovako ko ja. To je što se tiče povrća. Sad ćemo dodati začine i parmezan i prezla i sve to lepo promešati. Što se tiče začina ide malo bibera i soli. Parmezan. Dodamo još malo maslinovog ulja i sve to lepo promešamo.
smo lepo izmešali u tepsiju. Sad ćemo da stavimo u rernu na jedno 200 stepeni 44 do 45 minuta. Zavisi od rerne. I evo ga, naše divno jelo bez mesa je gotovo. Kao što vidite izgleda fantastično. Ja sam odozgo posula samo malo svežeg seckanog peršuna da damo svetu malo boje. I poslužit ću sa 2 umaka kao što vidite. Ovo je klasičan tartar pavlaka i majonez, a ovdje sam napravila ljuti čili sa medom. Tako da, eto, ko šta voli neka uzme. Nadam se da vam se recept dopao, da ćete ga praviti i uživati kao i mi. Ćao!